Ne idu s nama, naši gore. Vidiš? Žao. Znači... Onaj visko doniš s KPVC-om, odem gore. I koja je vruka jebina? Ajde neka, ide neki pakaj. Neka naša panika. Ja imam jedan brdo ispred mene pa ne mogu da vidim sada te površke. Ti moraš da ideš, znači, slobodno. Gdje ti je ona